Zdravo svima. Vodim vas danas na moj posao. Malo da vam pokažem kako izgleda zgrada kada kupite stan. Zanima kako to izgleda, nije kao kod nas na Balkanu, bar mislim da nije. Mislim da sam to pričala u jednom od prošlih videa. Da meni izgleda kao da je privatna zgrada, ali nije. I objasnit ću vam šta je u stvari to condo fee, šta to podrazumeva kada kupujete stan i šta se je tu uključeno u tu cenu. Tako da idemo. Spakovali snove, krenuli bez plana. Jedan svet za nama, drugi pred nama. Nova škola, nova lica, novi dan. Al stari ritam u srcu znam. Snežni drumi, miris kafe ujutru. Sa Balkana nosimo ljubav u kutiju. Kad svira pesma sa starog radija, znaš da priča tek počinje familija. Ovo mi je, na primjer, ulazak u zgradu. Trenutno je lep i okićen. Ima i za invalidska kolica pristup. Vodim vas dole. Ovo je inače lift za seljenje. Prosto da se ne bi oštetio. On je ovako obložen s ovim materijalom teškim. Ovdje je znači prizemlje. I tu se ide u garažu. Podzemna garaža. Prosto ne morate da čistite sneg. I što mi se dopada kod ovih zgrada, vi možete da uđete ovdje. Ali ne možete da se vratite ako nemate ključ. Sad, na primjer, ima drugi deo prostorije, gde opet možete da uđete. Mislim, ova zgrada je stara, ali opet lepa i održavana i miriše i super je. I sad uđete ovdje u hodnik i opet, ako nemate ključ, ne možete da uđete u zgradu. Tako da možete samo da izađete iz zgrade i to je to. Ovo je pak drugi lift. Onaj drugi lift koji sam pokazala nije samo za seljenje, nego i eto i za vatrogasce. I dugački hodnici. Sad mašina za pranje i sušenje veša na svakom spratu. Eto. Dok ovdje možete da bacite đubre. Ne izgleda baš reprezentativno, ali otvorite ovdje, ubacite svoje đubre i ode direktno u podrum, gdje ću vam pokazati kako to izgleda. Nije baš lijepo, ali eto. Moj posao je to samo da uzmem tako malo da izbrišem to što treba. Ali generalno je sve zaista lepo i čisto.
Šta sve ide u recycling? Znači, ovo može da ide u recycling, a ovo ne može da ide u recycling. Znači, ne možete da bacate sa garderobu, elektroniku, foliju, stiropor, nikako, kese. Evo ovako izgleda prostorija koja nije baš sjajna. Ovo je za reciklažu i ono što sam objasnila, da kada se gore baci đubre, ono pada tu, unutra i moj posao je da izvučem, to je najteži deo posla, da izvučem ovaj kontejner napolje i kad ga izvučem napolje, onda dolaze i nose to. Tako da, a napolje je divno i hladno. Evo ga, stoje ovde i to je to. Ovde inače stanari ulaze, naravno, da urade svoj deo reciklaže. Tako da, nije lepo, ali je, mislim, zato i služi. Ovo je, na primjer, gym. Nije ništa specijalno za ovu zgradu, malo je starija. Znači, malo tegovito. Eto, ogledala. Tamo je washroom. I pokazat ću vam posle kako izgleda kao taj gathering room, znači soba koju mogu svi da koriste. Ništa specijalno. Stara. Tamo, na primjer, se uplaćuje kartica za veš. Znači, ubacite vašu debitnu karticu, tekući račun, karticu, kako već, i uplatite na tu karticu posebnu. Se uplati za mašinu za veš i za sušenje. Ovo je takozvani lounge. Ovo je baš onako skromno. Tu možete da pozovete kao prijatelje, da ne znam, proslavite nešto, ali to se ovde zakazuje. Ova zgrada, kao što sam rekla, je izuzetno jedna od starijih zgrada, ali ona prosto pristojna. Mislim, ove novije zgrade su zaista fenomenalne. Imaju mnogo veće prostorije, ne znam, bilijar, vamo tamo, svašta nešto. I mnogo veće teretane, a ovde ovako nekada bilo. U ovoj zgradi ne žive primetila sam da žive stariji ljudi zaista, ali je ono sasvim koje videla sam čak i neke porodice, sasvim u redu. Poštanski sandučići, s tim što na samo poštanskom sandučitu piše broj stana. Ovde je privatnost jako važna i ne piše ime i prezime nikad na sandučićima ovde u Kanadi. Ništa spektakularno oko ove zgrade, stare zgrada. Sada obećala sam da ću vam objasniti šta su condo fees. U ovoj zgradi je $540 condo fee, u šta je uključeno, znači, sređivanje oko zgrade, napolju, garaža, čišćenje, znači sve ono što je oko zgrade, što bi kod nas bilo infostan, ali ovde se to radi svakoga dana.
Uključeno je osiguranje, voda, znači ne dobijete račun za vodu. To vam je, znači tako da kažem, račun ujedno. I fond za zgradu, ako se nešto desi u zgradi, ili tako. Tako da kada kupujete stan, vi mesečno morate da plaćate osiguranje za stan, sređivanje oko zgrade, u zgradi okolo, trava, ne znam, sneg i, kažem, voda. I, eto, da se ne ponavljam. Ja bih voljela da mogu da vam pokažem neku noviju zgradu, ali ova zgrada je po meni, znači ja kada sam sad, ne znam, radila, mopirala sam ulaz, voda je bila potpuno čista. Tako da, kad se to radi svakoga dana, nema ni prašine, nema ničega, prosto miriš, jer ja ne mogu da vam prinesem samo osjećaj koliko je divno i ja se ovde uopšte nisam nešto umorila, to je jer to je samo par nekih mrvica da se usisa, da se obrišu stakla, da se prebriše i eto, najteže mi je bilo jeste to đubre, ali to je samo 2 puta nedeljno i to je u principu to. Nisam mogla da uđem ni u jedan stan da vam pokažem, ima ovde par stanova koji se prodaju, ali to je na neko zakazivanje, a ja opet nisam u mogućnosti da vam pokažem. Prosto vidite nešto malo drugačije. Komentarišite naravno kako vam se ovo sve čini. Ja se trenutno završavam i idem na drugi posao, idem u školu, tako da ćemo i malo do tamo da se provozamo i nastavljamo malo dalje priču, što da ne. Snijeg je već uveliko počeo da pada, ali ne znam koliko će dugo da traje, iskreno da vam kažem. Ja pravo sa ovog posla idem u školu, sat vremena da radim, da pripazimo te klince dok su na odmoru, da ručkaju, ali ću ja usput sada da svratim sebi da uzmem jednu kafu. Jutrošnju kafu sam već popila, ali mi je zaista potrebno da uzem kaficu, tako da ćete idete sa mnom iz kola da kupim kafu, da je bar malo strpnem pa da nastavimo dalje, jer kada završim sa školom, onda nastavljam u mojoj zgradi. Inače, da, to vam možda nisam napomenula, da prosto razumete zašto sam ja u ovoj zgradi i ne u mojoj. Caretaker koji održava ovu zgradu je trenutno na odmoru i mene su zamolili da ga zamenim na 3 nedelje. Tako da ne radim njegov full posao, samo prosto da uradim taj, što se kaže ovde, maintenance, da se samo malo to prebriše, da bude uredno. Istim, on ima neke druge obaveze oko zgrade, tipa ako stanarima, ne znam, nešto treba nešto se popravi, on je tu, tako da ili on zove nekog ko treba da dođe to da popravi, tako da to vam isto takođe ulazi u taj condo fee. I u principu ja mislim da je to nekako malo drugačije nego kao kod nas. Ova zgrada je, na primjer, neki srednji, kako da ga objasnim, srednje, ova zgrada ima taj condo fee srednje vrednosti, kako da ga objasnim sad. Neke zgrade imaju negde oko 250, ajde kažemo ovo je negde 240. Neke malo bolje zgrade imaju, na primjer, 750. Da, zaboravila sam da se ovdje je, na primjer, i uključeni parking, jedno parking mesto. Tako da, eto, znači u to vam ulazi i parking i voda i osiguranje i
i ostalo. Ali, na primjer, novije zgrade imaju, na primjer, i bazen, imaju mnogo bolju teretanu, mnogo taj veliki lounge, tu zajedničku prostoriju gde je baš onako ogromno, možete da napravite žurku. Tako da, kažem, ova je starija zgrada, više vidim da su penzioneri i onako simpatična je. Videla sam zaista par samo neke porodice sa decom i to je to. Meni se jedino dopada što je zgrada bezbedna, ne možete tek tako ni da uđete ni da izađete, ima taj interfon, ne znam, svaki stanar ima taj fob da može da uđe u zgradu. Tako da, u principu, eto, malo sam samo pokazala i dočarala kako to, eto, izgleda. Hi, one medium French vanilla. Okay. And Boston cream donut. One Boston cream donut. Yes. Anything else? No, that's it. Thank you. You can have it. Thank you. Uzemo kafu i tačno imam vremena da malo srknem, napravim push pauzu i da odem na drugi posao. Ne znam, vi meni pišite da li je vam ovo bilo interesantno. Ja sam samo malo pokušala da vam dočaram, nisam mogla tek toliko da snimam baš. Čisto da, eto, malo zavirite u zgradu. Pišite mi kako vam se ovo sve čini. I eto, možda napravimo još neki video. Ili pišite mi naravno u komentarima što vas zanima, možda sam nešto propustila. Mislim, dešava se prosto, eto. Tako da... Hi. Thank you. Thank you. Eto. I to smo završili. Ovo me je koštalo $5. Šta ću? Kad imam sladak zub. I tako, ja sam otišla u školu ne mogu da vam snimim, naravno došla sam u moju zgradu, zgrada moja je inače starije od ovog koje ste vi vidjeli, tako da nju neću da vam ne snimam, nema potrebe, trenutno se nalazimo ispred moje kancelarije ovde. Naravno, došla sam kući, spremila večeru, pošto sam već u videu ispričala da deca ručaju u 12, tako da njima spremam večeru kad dođu kući. Sačekala Urošan autobus i to je u principu moj dan. Kanada maraton u jednoj rečenici. Tako da, ako vam se dopao ovaj video i ako imate neke komentare, sugestije, molim vas pišite mi u komentar. Kliknite taj subscribe, nama znači, potpuno je besplatno. Možete da hajpujete ovaj video kako bi ga drugi isto videli, ako vam je bio zanimljiv. I do sljedećeg videa. Družimo se. Srpski koreni, Canadian life, like, share, subscribe.